Ovoga jutra razgovaramo sa gospodinom Goranom Vesićem, ministrom saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture, a ovo je bio i reklamni spot, odnosno za priključenje nelegalno izgrađenih objekata na komunalnu infrastrukturu. Gospodine ministre, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, prvo hvala vama i vašoj televiziji zato što emitujete ovaj spot. Inače, mi smo taj spot pripremili u vladi Srbije i zamolili televizije sa naslovom frekvencijom da ih emituje. Kao što vidim, počeli ste od danas i on će sigurno pomoći ljudima da razumeju kakvu šansu imaju od 15. septembra, od sledećeg petka, i da tu šansu, naravno, koji zakon daje, iskoristiti. Da, ono što je negde očigledno, da ste se potrudili da maksimalno olakšate svim građanima da bi što bolje razumeli i uputstva i šta je ono što je potrebno od eventualno dokumentacije pripremiti i kakva je generalno procedura s tim u vezi. Evo, ja sam dobila jedan primjerak ove brošure kako bih mogla da vam pokažem. Vrlo je kompaktna, lepo napravljena, a postoji i na sajtu, tako da je možete preuzeti i u online form. Tako je, na sajtu svake gradske, odnosno svake gradske, svaka opština u Srbiji, kao i na sajtu ministarstva može se preuzme, a inače te brošure, ta brošura koju držite u ruci, podeljene našim opštinama, tako da mogu da se dobiju i na samim šalterima opština. Kad pričamo o samom priključenju, tu postoji nekoliko osnovnih pitanja. Prvo, ko ima pravo na priključenje? Znači, na priključenje ima samo vlasnik porodičnog objekta u kome živi sa svojom porodicom i rešava svoje stambeno pitanje. Znači, ne postoji mogućnost da se priključe poslovni objekti, hoteli ili bilo šta drugo što nema veze sa životom ljudi. Druga stvar, moguće je priključenje samo na jedan objekat. Znači, ukoliko neko ima pod svojim imenom drugi objekat u katastru, ne može da se priključi. I ono što je takođe važno, ono što je da građani znaju gde treba da podnesu zahtev, zahtev se podnosi u opštinama, tamo gde su inače podnosili zahteve za legalizaciju. Vlasnik može podneti zahtev za privremeno priključenje na infrastrukturu, znači na sve mreže, ili samo na neko od tih koji smatra da mu treba. Za vlasnike stanova, znači gde postoji stambena zgrada, priključenje podnosi stambena zajednica. Tamo gde ne postoji stambena zajednica, zahtev podnose svi koji žele u toj zgradi za sve ostale, tako da se smatra tako će zgrada biti priključena, znači ne moramo da imamo stambenu zajednicu kao što inače slučaj u redovnim uslovima. Ono što je važno, kada se priključuje zgrada, zahtev mora da sadrži zahtev za priključenje zajedničkih delova zgrade i to će se takođe regulisati, znači lift, stepenišna svetla, ako pričamo o struji i sve drugo što je važno kako bi naravno ta zgrada funkcionisala. I ukoliko, kao što sam rekao, ne postoji stambena zajednica, to mogu da urade vlasnici stanova ime zajednice. Postavlja se naravno i pitanje šta ljudi treba da donesu od dokaza. Dokazi su vrlo široko postavljeni. To može da bude naravno ugovor o kupoprodaji ili izgradnji stana, može da bude ugovor o kupovini objekta, može da bude ugovor su investitorstvu, može da bude ugovor o poklonu, ugovor sa stambenom zajednicom, može da bude pravosnažna sudska presuda. I na kraju, ukoliko ne postoji ništa od toga, ukoliko građanin da izjavu notaru pod krivičnom i materijalnom odgovornošću da tu živi, što ćemo naravno proveravati, da tu živi sa svojom porodicom, to se smatra dovoljnim osnovom da se podnese zahtev. Kada se opštine će obrađivati zahteve, građani će dobijati rešenje, sa tim rešenjima odlaze u elektrodistribuciju, u vodovod, u toplovod, odnosno toplane ili gasovod, odnosno Srbija gas, i mogu da izvrše priključenje. U tim preduzećima ne smiju da im traže ni dokaz, ni građevinsku dozvolu, kao što se sada traži. To rešenje menja sve te druge papire i naravno odluka je na samom preduzeću koje priključuje kada može da ih priključi, jer ne mora da se ostvari priključenje ovih mesec dana. U ovih mesec dana samo stičete pravo da se priključite ako živite u nelegalnom objektu, a moguće da priključenje se desi i kasnije, to zavisi od tehničkih kapaciteta onoga koja priključuje, i naravno plaća se prema cenovniku preduzeća, u opštini se ne plaća ništa, tu nikakva taksa ne postoji, ali kada se priključujete, kao što svi drugi građani plaćaju, plaća se prema cenovniku preduzeća. Tako da, moj poziv je prvo građankama i građanima da iskoriste ovu šansu i da se prijave. Prijave počinju sledećeg petka, 15. decembra, traju tačno 30 dana. Drugo, opštinama da se dobro organizuju, da izdvoje posebne šaltere, da odrede ljude koji će rešavati ove zahteve, kako bi zaista ovaj proces protekao onako kako treba i kako bi zaista ljudi iskoristili pravo koje im je zakon dao, a zakon je donet na predlog predsednika Vučića. Svakako da su mnogi ljudi zainteresovani za ovo i upravo je ovo bila jedna od tema
koju su naši gledalci poslali kao temu za razgovor sa vama. Međutim, ovo nije jedina tema o kojoj treba da razgovaramo. Vi ste i pomenuli da sledi zakon o stanovanju, odnosno javna rasprava koja bi trebala da počne od ponedeljka. Negde, ako mogu da kažem, jeste goruća tema s obzirom da mnogi broj ljudi je i već dugo nekako i iščekuje upravo ovaj zakon. Pa da vam kažem, zakon o stanovanju postoji već godinama kod nas i on je od sada, ako se sećate, vi ste mlađi, uveo stambene, one privremene upravnike upravnike u stambenim zgradama. Rešio je dosta problema jer bilo je mnogo stambenih zgrada koje nisu imale izabranog, to se tad pre toga zvalo predsednik stambene zajednice. Međutim, kao i svaki zakon, potrebno da se malo dotera, da se neke stvari koje su u praksi pokazale nedovoljno dobrim da se regulišu kako bi zakon bio još bolji. I mi smo se trudili da izmenama i dopunama zakona o stanovanju se fokusiramo na same stambene zgrade i da popravimo ono što su se nose građani žalili i što se pojavio kao problem. Prvo, sami ste rekli, javna rasprava počinje u ponedeljak, 11. septembra i traje do 3. oktobra. Ona će se obaviti u 7 gradova. To su javna slušanja, javne rasprave. Tu građanke i građani mogu da dođu ili zainteresovana lica, upravnici zgrada da daju svoje predloge, ali mogu da to urade naravno i online. Svi predloze će biti razmotreni. Mi javnu raspravu pravimo da bismo mogli da čujemo sva mišljenja, da eventualno ono što se pokaže dobrim dodamo u zakon. Ovo što želim da kažem, da probam da vam kažem u par rečenica koje su promene. Znači, prvo, stambena zajednica je nedobitna organizacija, se njima daje pravo da mogu da ostvare prihode od izdavanja zajedničkih prostorija, ali te prihode moraju da troše na održavanje zgrade. Zatim, uvode se zajednice ulaza, koje, ukoliko imate veliku stambenu zgradu sa više ulaza, nema potreba da postoji jedna stambena zajednica. Mogu da postoje zajednice ulaza, tako da se svaki ulaz organizuje i uvodi se posebna saglasnost koju daju stanari za postavljanje svih instalacija koje emituju zračanje. Znate da se to često dešava kao problem u zgradi. Uvodi se u registru stambenih zajednica koji danas postoji, uvodi se o programu održavanja koji mora da bude obavezan, koji mora da bude javan i uvodi se izveštaj o osiguranju. Tako da će svi moći da vide kako je stanje svake stambene zajednice i to je važno zbog inspekcijskog nadzora. Kad je u pitanju način odlučivanja, dosta toga je promenjeno. Prvo, uvedena je prećutna saglasnost nosilaca javne svojine. Drugo, davanje ovlašćenja za učešće u radu stambene zajednice, članu porodičnog domaćinstva, koji sada nije postao, čekao se onaj na koga se vodi stan da mora da učestvuje u radu stambene zajednice, što znate sami da često nije slučaj. Znači, zati zakupci mogu da učestvuju u radu stambene zajednice ukoliko ima ovlašćenje vlasnika stana. I rešeno je pitanje učešća naslednika do završetka ostavinskog postupka. Tako da su rešene te, kako da kažem, ti problemi koji su se javljali. Zatim, ono što je važno, uvedena je, kad su u pitanju invalidi, uvedeno je, pošto se dešavalo često da imate osobu sa invaliditetom koja živi u zgradi, jedan stanar ne želi da da saglasnost, se postavi rampa i imali smo velike probleme da postavimo rampe za invalide ili liftove za invalide. Sada je rešeno tako što je za odluku dovoljna većinska saglasnost prisutnih članova skupštine, znači ne apsolutna i sada će vam mnogo lakše davati te dozvole. Zatim, uvodena je obaveza da se stanari ranije upoznaju sa odlukama koje se glasio na samoj sednici. Zatim, uvedene su odredbe o kvorumu, kako se neko proglašava nedostupnim vlasnikom, ukoliko neko ne živi tu, ima zaključan stan, živi negde u inostranstvu. Imali ste situaciju da zbog toga ne mogu da se donose odluku u stambenoj zajednici, sada se oni izuzmu iz odlučivanja i naprosto oni koji žive u zgradi odlučuju. Ono što je važno, i mislim da je to suštinski važna izmena, uvedena je obaveza osiguranja zajedničke prostorije o štete trećim licima. Zajedničke su fasade, ravni krovi, liftovi. To znači kada se desi da otpadne deo fasade na nečija kola ili da je Bože nekoga povredi, a bilo je takvih slučajeva, sada može da se naplati šteta od osiguranja, da taj neko naprosto bude obeštećen za to što se dešava. Određeno ko može da bude biran za upravnika zgrade. Recimo, sada je određeno da to može da bude, osim naravno da je precizirano, to može da bude i zakupac, ukoliko ima saglasnost vlasnika ili član porodičnog domaćinstva, što do sada nije bilo moguće, jer imate onih upravnika zgrada iz redova stanara, koji nisu profesionalni upravnici. Zatim, uvedena je prebačena odgovornost na organizatora profesionalnog upravljanja sa samih upravnika, jer imate kompanije koje imaju mnogo profesionalnih upravnika koje su organizane. Uveden je registar organizatora profesionalnog upravljanja, zatim da građani mogu da vide koliko koji upravnik ima zgrada, pa će odlučiti da biraju možda neko koji ima manje zgrada, koji će više posvetiti njihovoj zgradi. Svi podaci iz registra
za registra profesionalnog za ove koji profesionalno upravljaju su dostupni građanima, rešene su hitne intervencije, kako se rade po hitnom postupku, jer to je ono kad negde curi voda pa ne možete da otvorite stan zato što, a recimo preti da se zgrada se poplavi ili se da ne može desi požar. I to se dešava. Tako da smo predvidjeli mnogo različitih novina, uveden je javni interes u fasade, ravne krovove i liftove, što znači da država može i opština da kreiraju programe i da ponude građanima da daju deo para za uređenje fasade, a oni drugi deo para, ili čak da finansiraju potpuno fasadu ili lift ili ravni krov. Tako da je mnogo toga promenjeno, što ne znači da smo sve predvidjeli i zato i služi javni poziv i zato i služi javna rasprava, da čujemo još dodatne predloge kako bi ovaj zakon zaista bio u najboljem interesu ljudi koji žive u samim stanovima. Ali evo, ja sam i negde svoju stambenu jedinicu prepoznala u mnogim ovim novinama, tako da zaista verujemo da ste rešili sve ono što je do sada predstavljalo problem, pa kako na dnevnom funkcionisanju, tako i kada je reč o donošenju nekih odluka. Međutim, moram da pokrenem još jednu temu. Ja verujem da ste, kada ste preuzeli funkciju ministra saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture, zaista bili spremni na svakojake probleme. Međutim, da vam je neko rekao da ćete morati da postavljate dodatne saobraćajne znakove zbog vožnje u kontrasmeru, ne znam koliko biste tom nekom verovali, međutim, nažalost, našli smo se u situaciji da je sve veći broj vozača koji voze suprotnim smerom, što je pre nekoliko dana dovelo i do smrtnog slučaja koji je za sada usamljen. Međutim, građani i pored toga što je negde zaista veliko upozorenje, nastavljaju da iz meni nepoznatog razloga ulaze u kontrasmer, što možemo videti kao dokaz na mnogim društvenim mrežama. Da li postoji neko opravdanje za to? Vi ste svakako našli mehanizam borbe protiv toga, ali kako da probudimo svest kod građana da je to zaista opasno po život? Pa upravo ste, da mi neko rekao da ćemo morati da postavimo saobraćajne znake, da upozoravamo ljude šta je suprotan smer na autoputu, zaista ne bih verovao da ćemo to raditi. Postoji saobraćajna signalizacija koja je u skladu sa zakonom i zaista svako, naravno, vrlo lako zna u kom pravcu treba da ide. Mi smo odlučili da postavimo dodatne saobraćajne znake upravo zato da bismo još radili jedan dodatni korak da bi se naprosto oni koji eventualno krenu u suprotnom smeru zaustavili i vidjeli jasno da je to suprotan smer. Nama treba 3 nedelje da izradimo te znake, da ih postavimo. Ali ono što želim da vam kažem, to je da, nažalost, većina onih koji voze suprotnim smerom znaju šta rade i ne rade to greškom. Već to rade iz nekih potpuno meni neverovatnih razloga, kao što su izazovi, da li na TikToku, da li na nekim drugim društvenim mrežama, i to je, kako da kažem, igranje životom. I to je nešto što je nedopustivo, ajde što se neko igra svojim životom. Svako je vlasnik svog života i može da radi šta misli da treba, ali ne smije da ugrožava druge ljude. Ovakav način se ugrožavaju drugi ljudi. Ona žena koja je vozila onaj drugi automobil koji se sudario, šta je ona kriva? Šta je ona kriva što je vozila trakom koja je određena i kako je ona mogla da izbegne to što se dogodilo? Jer zaista niko ne razmišlja da s druge strane na autoputu možda vam se pojavi automobil. I to je moglo da se desi i vama, i meni, i svakom našem gledalcu, jer naprosto šta je ona radila, a da kako je ona propis prekršila da bude u bolnici i da bude maltene u životnoj opasnosti. I to je nešto što je zaista nedopustivo. Ja se nadam, pošto je u toku rasprava o izmenama i dopunama zakona o bezbednosti saobraćaja, da ćemo kroz te izmene i dopune imati mnogo oštrije kazne za takve slučajeve i da ćemo makar na taj način delovati da se ovi problemi smanje. Ali opet vam kažem, postoji još jedan plan o kome razmišljamo, to je da veći deo autoputa bude pokriven kamerama, kako bismo onda na onim displejima upozoravali vozače ako se slučajno snimi neko, da to je potrebno malo više vremena od postavlja saobraćajnih znaka, ali radimo i na tome, kako bi onda vi, kada idete na displeju, mogli da vidite da treba se skloniti u desnu traku, a i policija da zna da treba da reaguje da tog ludaka uhapsi i odvede ga ne u zatvor, nego u ludnicu. Tako da to otprilike pokušavamo i to još da rešimo. To se radi u nekim zemljama. One su mnogo razvijenije od nas, ali evo sada ćemo i to pokušati da uradimo, ali kažem, za to nam treba malo više vremena. Ali evo, ja sad moram da vas pitam za jedan pre svega ljudski, a onda svakako i profesionalni savjet. Ukoliko se neko nađe u toj situaciji da je, eto, greškom ušao u pogrešan smer, šta je ono što se preporučuje da bi trebalo da uradi? Ne može se polukružno okrenuti na autoputu. Da li da stane u zaustavnu traku? Samo da je trebalo da stane u zaustavnu traku i ništa više. To je negde najlogičnije. I da pozove Automoto Savez i da neko postavi znake i da ga vrate. Da ga izbave iz te situacije. Samo je to trebalo da se desi, da se stane u zaustavnu traku, jer zaustavna traka i služi za stanje, bez obzira na koju ste stranu okrenuti, i da tu naprosto postavi saobraćajnu signalizaciju, odnosno
onaj znak trougao i da sačeka i da pozove automotosavez ili policiju da neko pomogne da se okrene i da može da izađe na prvi izlaz. Sasvim jasno, negde i logično, ali evo hvala vam svakako na tom savetu. Da je meni neko rekao da će postojati ljudi na političkoj sceni koji, na primjer, mojoj majici neće omogućiti da dobije pomoć od države zbog toga što je možda, na primjer, samohrana majka ili neki otac, postoje i takvi slučajevi, ja mu također ne bih verovala. Međutim, pre dva dana sam bila direktan svedok tome da kada je predsjednica vlade držala svoje izlaganje i svoj govor u Skupštini, da se pojavio određeni broj ljudi koji su na sve moguće načine odlučili da to opstruišu. Na sreću, kako moju, tako i mnogih građana koji su pronašli neki benefit u određenim odlukama Skupštine, to se nije dogodilo. Skupština nije bila blokirana i rebalans budžeta je bio usvojen kao što je to i bio plan. Sa jedne strane pokazali smo da vlast u tom smislu zaista jeste odgovorna. Međutim, šta nam je činiti sa ovim drugim delom koji prosto ne dozvoljava građanima bilo kakvu vrstu napretka ili se možda meni tako čini? Pa to vam je isti odgovor kao kad me pitate šta činiti sa onima koji voze pogrešnom stranom autoput. Ovi također, ti postanici koji to rade voze pogrešnom stranom, samo pogrešnom stranom politike. Jer mesto, parlament jeste mesto za sučeljavanje mišljenja. Kad sam ja prošli put bio u parlamentu, na prošloj sednici imao sam nekoliko zakona, među kojima je bio zakon o planiranju i izgradnji, ja sam proveo 4 ili 5 dana u parlamentu raspravljajući sa predstavnicima opozicije koji su davali predloge. I to jeste mesto za parlament. Vi predložite zakon, neko drugi daje primedbe, argumentovano raspravljate ko je u pravu i čak smo i neke primedbe i prihvatili koje su potpuno bile, kako da kažem, na mestu. Ali tako se radi u svim parlamentima sveta. Nažalost, deo opozicije, moram da kažem deo opozicije, nisu svi u tome učestvovali, i misli da po svaku cenu mora da dođe na vlast, makar iskoristili bilo koju tragediju u Srbiji ili unizili parlament. Vi se sećate kada se dogodila ona strašna tragedija u školi Vladislav Ribnikara, posle dana kasnije u Mladenovcu, da su posle nekoliko dana, još u vreme žalosti, isti ljudi zakazali demonstracije i pokušali da iskoriste smrt dece da bi oni došli na vlast. Na tim demonstracijama nisu imali ni jedan zahtev koji se tiče obrazovanja. Njih ta deca, nažalost, nisu interesovala. Njih interesovalo kako da sruše Vučića i da dođu na vlast na smrti dece. To je, nažalost, tako. Koliko god to teško zvučalo, koliko god to, kako da kažem, je teško izgovoriti, to je bilo tako. Njihovi zahtevi su bili da njihov tajkun Šolak dobije nacionalnu frekvenciju, a da ova televizija, se mi nalazimo, izgubi nacionalnu frekvenciju, ili Pinkova druga televizija, da bi oni dobili nacionalnu frekvenciju, da se ukine REM koji smeta Šolaku, i drugi zahtevi su bili politički. Da, prvo je bilo da ministar unutrašnjih poslova i direktor bezbednosne informativne agencije, Bratislav Gašić i Aleksandar Vulin, podnesu ostavke, a posle da Aleksandar Vučić podnesu ostavku. Znači, nijedan zahtev nije bio koji se ticao te dece. Ta zloupotreba trajala nekoliko meseci. Zloupotrebljavali su bez ljudi zbog toga što se desilo. Zloupotrebljavali su, svi smo se mi osjećali loše kada se to dogodilo. I ne postoji nijedna osoba u ovom društvu koja nije razmišljala šta treba da se uradi kako se to više nikada ne bi dogodilo. E to što su ljudi bili opravdano besni i opravdano su tražili neki način šta da se promeni, su iskoristili, ne bili došli na vlast. Kada se pokazalo da to nije moguće, onda su odlučili ne da bojkotuje rad parlamenta, već da zaustave parlament u trenutku kad se usvaja rebalans budžeta. To ste dobro rekli. A taj rebalans budžeta je značio, između ostalog, 5% povećanja penzija za penzionere od 1. oktobra i naravno 14,8% povećanja penzija od 1. januara. Taj rebalans budžeta je omogućavao, između ostalog, da se 5,5% povećaju plate za zaposlene u obrazovanju, znači za učitelje, za učiteljice, za nastavnice, nastavnike, profesore, za medicinske sestre i za negovateljice u domovima za socijalnu zaštitu, koje rade veoma težak posao, a nisu tako dobro plaćene. Nisu uopšte dobro plaćene i to je bilo povećanje od 5%. Zatim, predviđeno je za 12,5% je predviđeno da se, znači prvo 12,5%, a onda dodatnih 10% od 1. januara, da se povećaju plate za preko 280.000 zaposlenih. To je ukupno 30% povećanja. Sami ste rekli da je predviđeno bilo između ostalog da se obezbedi novac za samohrane majke, odnosno za majke sa decom, i oni su pokušali da spreče da te žene dobiju novac.
kao su pokušali da spreče, da obezbedimo dodatni novac za izgradnju Moravskog koridora, za izgradnju autoputa Ruma-Šabac-Loznica, za izgradnju Dunavske magistrale od Požarevca ka Golubcu, za izgradnju Beogradskog metroa, za izgradnju novih škola, za izgradnju novih bolnica, za izgradnju EKSPA. To su sve pokušali da spreče da se dogodi. I kada vidite šta su pokušali da urade, onda razumete da, nažalost, toj grupi ljudi dobro Srbije nije na pameti. Oni vide dobro Srbije samo u tome da oni dođu na vlast. Po svaku cenu, bez obzira da li su to demonstracije, da li su to žrtve, da li to znači da neko zbog toga ne treba da primi povećanu penziju. I to je nešto što ste nikada niste mogli da vidite u istoriji parlamentarizma. Ja znam u kome su oni našli inspiraciju za to. Ovo što su oni radili, radio je godinama Albin Kurti u Prištini. I tako je došao na vlast. Oni vratno misle da im Itilić i Kurtija mogu da dođu u Srbiji na vlast kao što je Kurti došao na vlast u Prištini. I to je nešto što su oni, kako da kažem, što je njihov plan. Vi ste videli da je u tom prebalansu budžeta bilo predviđeno povećanje subvencija, ala Bogu sad je to usvojeno od poljoprivrednika, sa 9.000 na 18.000 dinara po hektaru. I to su hteli da spreče. Zato što njih ne interese. Njih ne interese da li će poljoprivrednik imati veće subvencije. Jer oni ne žive od toga. Oni primaju skupštinsku platu, jedu jeftinu u skupštinskom restoranu i misle da mogu da rade šta god im padne na pamet od toga da njih 10 blokira gazelu, jer je jedan od njih umislio da se nešto tim zakonom menja u njegovom životu. A kako je sanjao to, to ni sam ne zna da nam objasni. Pošto to sve postavilo u prethodnom zakonu, ali tako, on je to smislio. Ili do toga da pokušaju da spreče da se usvoji rebalans budžeta. To je nešto što je meni apsolutno neverovatno. Ja razumem, mi smo različitim političkim strankama, različito mislimo i možemo da sučeljevamo mišljenja, na kraju krajeva svako treba da zastupa svoj politički program i ono za što su birači glasali. Ali ovo nema veze sa politikom. Ovo je direktan atak na Srbiju, jer oni misle da Srbija treba da stane, da niko ne treba da primi plate, da niko ne treba da primi penzije, da nigde ne treba da se investira. Ne bi li ovaj Jovanović, što su mu ukrali Facebook stranicu, ili ne znam, Milivojević, došli na vlast. A znate kako bi izgledala Srbija kada bi oni došli na vlast? Je onako kako su skakali po klupama u parlamentu. Taj cirkus koji su uveli u parlament, tako bi izgledala njihova vlast. Doveli, napravili bi u Srbije cirkus u roku od nekoliko dana. Dakle, iz ovog vašeg izlaganja ja ću negde biti slobodna da zaključim da njih zaista ne interesuje ništa. Ali ako povučemo paralelu sa delovanjem Albina Kurtija, onda je jasno da žele da budu saučesnici u rušenju ove države, pošto je to glavni Kurtijev cilj. Tako je. Nažalost, žele da budu saučesnici u rušenju države. Zato što oni nemaju odgovornost prema državi. I oni su građani ove države. Zato što nemaju odgovornost. Pa jesu, ali očigledno misle da je važnije da oni budu na vlasti nego da država postoje. Vi ste mogli da primetite da u političkom delovanju Aleksandra Vučića uvek je donosio odluku interesu Srbije kada su te odluke bile suprotne interese njega kao predsednika ili predsednika vlade i stranke čiji je predsednik do skoro bio Srpske napredne stranke. Uvek smo između svog stranačkog interesa i interesa Srbije birali interes Srbije. Nikada nismo stavljali svoj interes iznad interesa Srbije jer mi svi jesmo građanke i građani Srbije. I ne bi trebalo, naravno, da vode računa o tome da se raduju da Srbija postane snažnija. Pa imate juče jednog, inače grade se autoputevi svuda po Evropi, grade se i u Srbiji, mi radimo najviše autoputeve. Imate jednog od urednika tih tajkunskih medija koji se slavodobitno objavljuje kako se gradi put od Slovačke prema Mađarske, Rumunije, Bugarske i slavi što Srbija nije na tom autoputu. Pa kao imamo mi svoj autoput i svako. Ali zato kad priča autoputima u Srbiji koji se grade, to je nipodaštavanje. To nama ne treba. To koristi, kako on to kaže, na svojim medijima neka stoka, tako naziva građane, koji će raditi da otere u logore. A onda kada se u Bugarskoj gradi autoput, onda on to prati. Ali ne prati samo izgradnju autoputeva u Srbiji. Zato što misli, zato što su to Vučićevi autopute. Zato što on protiv autoputa, zato što ih gradi Vučić. Pa što nisu gradili njegovi. Kad je bio na vlasti, što nisu gradili autoputeve, ružno je toliko mrzeti svoju zemlju i toliko raditi protiv interesa svoje zemlje samo zato što niste na vlasti. Na vlast se ne dolazi na taj način. Dolazi se tako što su trebali da dođu na tu sednicu i da kažu ove dodatne pare, ovih preko 60 milijardi koje smo obezbedili, kako bi oni potrošili? Možda
što bi oni predstavili građanima da bi to potrošili na neki bolji način. Pa možda i bi da nisu pištali. I tako se dolazi na vlast. Tako što građanima predložite svoj program i dokažete im da je vaš program bolji od onog programa koji predlaže vlast. A ne tako što rušite državu da biste došli na vlast. Da, sa svim jasno. I hvala vam najlepše na preciznim odgovorima na naše pitanja i što ste bili naravno gost našeg programa.